Pozdrav društvo! Danas sa vama spremam krofne po starom receptu. Idemo! Od sastojaka je potrebno 1 kocka kvasca, 3 kašike šećera, 3 kašike ulja, 2 jaja, 1 čaša vode oko 100 ml, 1 čaša mleka, brašno po potrebi, mast za pržanje krofni i šećer u prahu za valjanje. U čaši vode dodajemo kocku kvasca. Da se kvasac skroz otopi. U jednoj vanglici stavljamo malo brašna i ostale sve sastojke. Šećer, ulje, jaja, mleko i na kraju rastopljen kvasac. I krećemo da mesimo. Testo sam umesila i ostavljam da naraste. Testo je mekano. Testo je naraslo. I sad pravimo krofne. Mekano je. Što je mekanije, to je mekša krofna. Razvlačimo. Jednom čašom sečemo i u jednu stranu ostavljamo da narastu još malo. Možete i velike da pravite, ja volim male. Sada krećemo da pražimo krofne. One su ovako isečene stajale 15 minuta. Vidite kako su narasle. Pražimo ih u vrelom ulju. Krofne se ispržile. Valjamo ih u šećeru prahu. I ostavljamo da se ohlade.
Krosne su gotove, možemo da probamo. Još uvijek su vruće. I veoma su mekane. Možete da ih punite kremom ili džemom. Što volite. Pozdrav!